Pozdrav svima, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti šta treba raditi posle broda ili šta posle svega. Meni su prilikom odlaska dali su mi već ugovor za istu poziciju cabin steward ili sobar, da se opet vratim na isto mesto i tako dalje. Ja sam taj ugovor uzeo, znao sam da to kasnije ide potpisivanje i ostalo, ali sam znao u tom momentu da ne želim više da se vraćam na istu poziciju, nema šanse. Bar waiter mi nisu dali da budem, to sam tražio, to mi nisu odobrili. Pomislio sam, dobro, ajde, nema veze, ne da, nema veze, šta je, kako je. Opet nisam želeo da se vratim na istu poziciju zato što pričao sam već o tome kako sam imao zdravstvene probleme, kako bi mi trebalo propalo ako bi još više radio, tako jer svim ljudima tamo kogod radio malo duže propašće svakako, znači kolena, kukovi, leđa, udiše one tamo isparenja od onih hemikalija kojim špricaš kad čistiš i tako dalje. Sve ima prednosti i mane. Eto, to mi je jedna od stvari koje hoću da istaknem veoma važno. Drugo je da, iako nekad izgleda kao da se ja žalim na sve ovo što je bilo i kako je to izgledalo, to je moje iskustvo na brodu, opet želim da kažem da sam veoma zahvalan na njemu i zahvalan sam jer stvarno sam mnogo naučio o životu i prezadovoljan sam što sam imao. Stvarno dobio sam ono što sam želeo. Eto, to je ono što je glavna stvar. Takođe, kad sam odlazio sa broda, pomislio sam da je bilo dobro biti barmen, na primjer, da sam vidio da oni dobro zarađuju i da ljudi njih znaju i tako dalje, ne rade neku čistu fizikaliju, više eto to, prčkaju te koktela i ostalo. Onda sam pomislio da budem krupije, kao, znači, taj radnik u kazinu koji deli te karte, radi na ruletu, baca tu kuglicu i ostalo šta već radi. Ali sve to nije nekako rešenje, neko dugotrajno. Jer ja ne znam, u stvari imam taj neki nemir u sebi, ovde negde imam nemir, da jednostavno ne znam, ne pronalazim se, išao bih, ne bih išao, jednostavno ne bih da se rastanjem od devojke ponovo, od porodice, od prijatelja, a opet šta bih ovde radio, opet ne znam ni šta bih radio, ni za kikiriki, ni to nije ideja, opet to nije to. A s druge strane, kad idem tamo nekad se osjećam usamljenim, imaš ti tamo ljude, vidiš ti njih, imaš ih puno, ali nekako nije to. Sve je to onako, malo nešto, eto, družiš se tu i tamo nešto, zato što ste eto se nabili sticajem okolnosti na isto mesto, ali ništa to nije suštinski. I takođe, eto, taj neki nemir, nekad se plašim da ću biti neki tako, pošto već i jesam u neku ruku avanturista, da ću biti životni poziv. Kakav je to poziv, ljudi moji, avanturista? Šta je to? Ništa. Zato što nemaš nešto konkretno, pa sad ja, na primjer, najviše bih volao kad bi se uhvatio za nešto konkretno, pa ja sad tu produbljujem, pa razmišljam, pa, ne znam, gradim karijeru u nečemu, našao sam se tu i sad to ja deljem i eto. Znači onda prosto ideš ti nekim putem i kad uradiš uhvatiš se za jednu stvar i onda to teraš i to je to. A ovako samo skačeš tamo, skačeš vamo, ovaj posao, onaj posao, ništa. Eto, to je to. To me u stvari nekad muči. A opet na kraju neki biznis da otvorim, koji biznis da otvorim, šta da otvorim, ne znam ni sam, ne znam šta me zanima. I to je nekad veoma teško. Onda sam vidio da dosta ljudi se nisu pronašli u svojim nekim pozivima, menjaju pozive. Danas je to tako vreme, nije to ono vreme iz 19. veka kad si znao, tvoj otac bio stolar, pa ti ćeš da budeš stolar ili je bio, ne znam, kovač i ti ćeš da budeš kovač. Nekako znalo se, da li je neko bio srećen s tim ili nije, aj sad to je neka druga stvar, ali jednostavno znalo se, imalo se ta neka izvesnost, ti ćeš da budeš to i gotovo, a sad nekako možda budeš ovo, možda budeš ono, a ne znaš i sam šta bi, kako bi, a opet to je kao jedan eksperiment što su napravili za džemove. Stavili su na promociju u prodavnicama džemove i rekli su, evo ima 15 džemova ili ne znam, 50 džemova, a s druge strane
sledeći, u stvari, ne s druge strane, nego sledeći put su stavili 4, ajde. I shvatili su da se ljudi konfuzno ponašaju kad imaju preveliki izbor, jer oni ne znaju šta da izaberu. I da je u stvari bolja prodaja išla kada su imali manji izbor i da to nije toliko zbunjivo, si 4 stvari, izaberi 1 ili 3, izabereš jedno i rešen problem. Znači, ne postoji najbolji izbor. Nema ga. Postoji samo dovoljno dobar izbor. Ti ne možeš sve džemove na svetu da probaš, pa onda eto, kad sve isprobaš, onda ćeš da kažeš, to je za mene. Nemaš ti vremena, ni para, ni ne interesuje te to. To je ono što je suštinski. Znači, ne postoji, ne možeš za jednu stvar proći sve, pa onda, nego prosto nađeš nešto što ti odgovara iz nekoliko puta i to ti je to. Što sad ja ne znam i šta i kako, to je moj problem, šta ću ja sad i ovdje. Smislio sam da nije samo moj, nego nas, da kažem, generaciju milenijalaca to hvata, koji nema pojma šta ćemo, pa menjaju se pozicije, pa si hoće nešto, nema i pojma šta hoće i tako dalje. Ali hoću da kažem da ne treba da nekog bude sramota da menja neka zanimanja, niti što je jedan rekao čovek, svako zanimanje, ako je pošteno, sve je okej. Čak i ja se ne stidim, ja sam završio fakultet pa sam čistio tamo klozet. Šta je sad, tako je kako je, ali to sam jedino mogao da dobijem u tom momentu. I onda sam rekao sebi, ajde, ako je to tako, što da ne? Eto, šta je daj, šta daš? Bila je ta situacija. I još bih hteo da istaknem da jedan moj kolega je uspeo da promeni zanimanje, odnosno imao je snage da promeni zanimanje, vrlo je hrabar, završio isti fakultet kao i ja i posle se prebacio na informacione tehnologije, na matematici, na matematičkom da završava tamo to. Jednostavno je shvatio da to ono što je završio, njega to ne zanima i da ga je možda neko drugi usmeravao, svejedno je završio, ali shvatio da neće to da radi i rekao je, batali, ne veze što imam ja sad toliko godina koliko imam, ja ću da promenim zanimanje, radit ću nešto što me inspiriše i stvarno vidim da kad pričam s njim da uživam. To mu je mnogo draže nego da je ostao tamo na onom prethodnom. Eto, to je isto velika stvar. I da nije nikad kasno da ti nešto to uradiš, bolje nego da kukaš i da se žališ na to. Eto, to je ono što je kažem. Problem je u tome što nekad, ja sam tako usvojio kao moto da se stalno nešto dešava, a nekad se previše dešava. A i koji je kvalitet toga što se dešava, takođe se postavlja veliko pitanje. To je ono što postoji. Evo sad ću navesti 3 ličnosti, ono što su one izjavili vezane za ovu našu priču, odnosno za ovu moju priču naravno, ali to je 3 različite ličnosti potpuno. Znači, jedan je Baja Malik Ninja, drugo je T.C. Eliot, američki pesnik, i treći je Pupin, naš naučnik, ajde i američki, sve jedno zajedno, sve to spoje. I Baja Malik Ninja kaže u jednoj pesmi, kaže, kad se reke zamute, na izvor se vrati. To sigurno nije on izmislio, to sam 100% sigurno negde uzeo, to je neka narodna, ali mnogo mi se sviđa takva izjava, stvarno, kad se reke zamute, vrati se nekako na neki početak. Možda je to mesto koje je za tebe. Takođe, ti si, ali nešto slično kaže, eto viš koliko te stvari mogu ljudi da žive na drugim kontinentima, da ne pričaju isti jezik, ali nešto ima zajedničko u toj priči. Prilike je rekao, kaže, kada prođeš te sve neke eksperimente i šta ti ja znam, ceo krug u stvari napraviš, vratit ćeš se na početak odakle si pošao, ali će ti to mesto izgledati totalno, skroz novo, totalno drugačije. Mislim, zato što ćeš ti biti drugačiji. A takođe Pupin je rekao, nisam otišao u Ameriku kao pečalbar da zaradim pare, išao sam za znanjem i znanje mi je donelo imanje, a ne obrnuto. To ja u stvari uvek gledam i zato tim ljudima nisam jasan kada odem na brod, što sam otišao naravno. Nisam jasan zašto, kako ja mogu da budem tamo, a da nije mi prvo nisu pare. Ali ja hoću to stvarno neko znanje, ja znam da to možda neću iskoristiti za to nešto što u budućnosti bude raditi,
ali nekako to neko generalno znanje sa ljudima, taj rad, valjda, znam da će negde to da upadne u neku priču, nešto će da bude bitno. Eto, to su 3 različite, to u stvari samo govori o kako ja nađem 3 totalno suprotne ličnosti. Jedan naučnik, jedan bajak ninja i pevač i ovaj drugi neki pesnik tamo, znači totalno suludo, skroz, ali dobro, valjda to samo govori o moje ličnosti. Zato imam problem da se uhvatim za nešto zbog te svoje neodlučnosti ili ti svestranosti ili već kako bi to ko nazvao, nije ni važno. Ali eto, neću više da sađujem, znači toliko za sada i siguran sam, želeo sam da podelim ovo svoju neku dilemu sa ljudima, zato što sam shvatio da svako od nas ima te neke dileme, ima ta neka razmišljanja, ne znam gde bi, ne zna šta bi, ali hoću da kažem, niko nije sam u toj priči. Znači, svima se to dešava, samo nekad, uglavnom u tim nekim godinama određenim se to dešava kad su neke prekretnice ili nešto slično, pa onda ne znamo šta bi i kako bi, ali hoću samo da kažem, niko nije sam u toj priči, svakome se to, samo se to ne govori, niko neće sad da izlaže se tu svoje neku razmišljanja, neke dileme, svi se nešto tu prikazuju, ne znam, ja super, a svi imaju to, eto, to mi je bila želja da to pokažem. Toliko za sada i onda vidimo se sledećom prilikom.